i od 22. do 25. februara u Beogradu 45. po redu sajam turizma. Tim povodom sa mnom u studiju ovog jutra Vesna Mitrović-Savić iz specijalne bolnice Ribarska banja. Dobro jutro. Dobro jutro. Tradicionalno specijalna bolnica Ribarska banja u saradnji sa turističkom organizacijom grada Kruševca uzima godinama unazad učešće na sajmu turizma. Kakvi su bili utisci i šta očekujete od predstojećeg sajma? Pa, generalno, taj sajam je jako posećen. Jedan od najposećenijih sajma u ovom delu Balkana. I Ribarska banja se tu rado predstavlja i izlaže što ona ima da ponudi. Živa reč je jako bitna našim gostima. Tu ljudi dođu možda sa interesovanjem da čuju šta mi to lečimo. Možda nekog nešto boli pa dobiju neki savet, ali i šta imamo mi da ponudimo mimo, znači rekreativno, mimo rehabilitacije. Ribarska banja, Ribarsku banju, na štandu Ribarske banje često dođu i ljudi koji su već bili naši gosti, koji nekako tradicionalno dođu tu i rezervišu za naredni boravak gostovanje. Odnosno, pozovemo našu ustanovu i rezervišemo smeštaj. Tu je mesto i gde mi sa našim klijentima, sa našim partnerima potpišemo novi ugovor, analiziramo šta smo to mi uradili prethodnih godina. Kako kaže slogan ovog sajma, avantura počinje ovde. Tako da 22. kreće avantura i nadamo se stižu novi gosti kod nas. Eto, kako ste rekli, velika posećenost i jako je bitno ovaj... Da, u stvari, eto, i mi sada kažemo našim gledocima, najpre Kruševljanima kojima je Ribarska banja tu na svega pola sata, šta to banja nudi? Pa u ovom trenutku, znači, mi ističemo da je jako bitna preventiva, a to je naš wellness centar. Bio je praznik, Sretenje, koji kod nas dovede nove goste. Možemo reći da je Sretenjski praznik doveo nešto više od očekivanog, odnosno od prethodnih godina broj gosti je bio jako veći. I tu su bili ljudi koji su koristili wellness program. To je par dana provedu kod nas, koriste wellness usluge. Naravno, bazena u wellness centru su puni termalne vode. Tu je sauna, slana soba, masaže. I tu su ljudi, naši sugrađani, gosti iz Niša, okolnih mesta koji dođu i provedu jedan dan kod nas. Upravo tako. Ono što je značajno vezano je za ovu godinu. Banja ove godine obeležava jubilej 190 godina postojanja. Tako je, jako bitna godina. Mi svake godine nešto novo uradimo. Prošle godine smo uradili terapijski blok. Odnosno, rasteretili smo stari, postojeći, jer je velika frekvencija ljudi, traži se mesto više za našu banju. I ove godine nastavljamo sa realizacijom zaplaniranog, a to je proširenje kapaciteta. Tako da očekujemo izgradnju hotela otprilike 80 mesta. Uvek se traži nekako mesto više u banji. Jako je kalendarski još uvek zima, lepo vreme. Nadamo se da će tako i ostati. Šta nam predstoji u narednom periodu? Pa u narednom periodu, ovo je period sajmova, kako domaćih, tako i inostranih. Sa lepim vremenom kreće i prolećna likovna kolonija, samim tim otvara se etnovodenica u Srndalju, onda Samar, naš mini akvapark, gde imate i terene za tenis, odbojku na pesku. Naravno, svakog vikenda radimo na verskom turizmu, odnosno svakog petka vodimo naše goste do obližnjih manastira, Sveti Roman i Pokrov Presvete Bogorodice u selu Đunisu. Leto kulture uvek puno manifestacije. Tako je, to je etno festival, tu su brojna kulturna dešavanja u amfiteatru spa centra, tako će biti i ove godine. Upravo tako. Ništa, mi vam želimo puno uspeha na predstojećem sajmu i već krajem nedelje da se čujemo da nam prenesete utiske sa sajma. Hvala još jednom. Hvala i vama.